da smo na moru, a u stvari smo u Bačkoj Topoli na Zobnatičkom jezeru. Ovde nas dovodi priča o jednoj farmi ćurki. Tradicija gajanja ćurki našim prostorima je duga, a hroničari Stare Jagodine zapisali su da je svojevremeno, početkom prošlog veka, cena ćurke u Jagodini diktirala cenu ćuretine na londonskoj berzi. Iako su ćurke poznate kao najbolji proizvođači najkvalitetnijeg mesa, sve ređe se mogu pronaći na poljoprivrednim gazdinstvima, u dvorištima i na farmama. Ipak jedan mladi proizvođač iz Bačke Topole nalazi svoju perspektivu u njihovom uzgoju i to na neobično mesto za njih u plasteniku. Koliko je tov ćurki sličan ili različit od tova pilića i s kojim problemima se suočava u priči koja sledi? Još pre sunca i pre zore plave, noć se tiho povlači pred zorom, serenada prošla pod prozorom. Mali Beograd, najsevernije naselje, odnosno selo u opštini Bačka Topola. Da. Pa da li je moguće da postoji Beograd na teritoriji Bačke Topola i to mali? Eto, postoji. Nije samo da ima veliki Beograd, ima i mali. Mi nismo ovde starosedeoci, ovde smo pre nekih 5 godina kupili ovu kuću, ovo vidjet ćete posle. Ali imaju neke, da ne kažem, priče koje kruže selom, među tim starosedeocima, kažu da pošto je selo kolonista i onda kad su dobijali imanja i zemlju ovde... 20. godina prošlog veka. Tako je, eto, znate, pročitali ste. Pitali su ih kako im je ovde i oni su rekli da im je kao u Beogradu. I onda su jednostavno dobili taj neki naziv Mali Beograd. Ovaj je jedinstveni Mali Beograd, nije... Pa vidjet ćete. Ima nešto što nema u velikom Beogradu, oni imaju što mi nešto nemamo i onda se tako dopunjujemo. Došli su, kažu, iz Krbovskog polja, pa onda iz Korenice, iz Like, tamo 20. godina prošlog veka, a vi ste, znači, u talasu 90-ih. Mi smo u talasu 90-ih, ali i mi smo neki miks svega toga, pošto su bakini iz Like, dedin iz Korduna, tatin iz Bosne, supruga mi je sa Banije, tako da smo napravili neki miks i došli smo ovde u ove prostore. Na teritoriju opštine Bačka Topola. Prelepa je Bačka Topola tu na putu do vas. Videli smo i jedno predivno Zobnatičko jezero. Tako je, da. A vi ste odlučili da se bavite živinarstvom? Pa eto, odlučili smo se na taj korak, nije lako, ali nešto se mora raditi. U tome smo već duži niz godina. Trudimo se da opstanemo u ovim teškim vremenima i vidjet ćemo šta će biti. Ajde, dobit ćemo malo vašu farmu. Ajde, izvolite. Tiho povlači pred zorom, serenada prošla pod prozorom. Rumena si kao mlado vino, dobro jutro, Vojvodino. Ovde ste, kako čujem, 5 godina konkretno u Malom Beogradu, ali u Srbiji ste dakle mnogo duže i vaša prvi izbor je bila Bačka Topola, gde i danas živite. Jeste. Pa Bačka Topola, prvo, pošto smo iz Baranje došli, 97. godine, bili smo neko kratko vreme u Kuli i onda sticam okolnosti upisao sam školu u Bačkoj Topoli za ženskog frizera, ali evo ne bavim se sa tim poslom. I tu smo 98. godine u Bačkoj Topoli, a ovde što se tiče Malog Beograda, ovo smo kupili ovo imanje pre nekih 5 godina. I odlučili se baviti živinarstvom, jesu se vaši bavili poljoprivredom u Baranji? Jesu, radili smo, majke i otac su radili u državnim službama, ali smo kući bavili se poljoprivredom. Pokojna baka je uvek držala tako pomalo ćuraka za nas, ovo ono, i to je jednostavno ostalo u meni, jednostavno, kad sam završio školu, kupio sam, ne znam, prvi put 50 komada i eto, tako sam krenuo. Ivana, koliko dugo ste u braku? Pa evo, sad će još malo 3 godine. E, pa lepo, čime se vi bavite? Jeste vi ovde zaduženi? Imate neka zaduženja na gazdinstvu, sigurno? Kontrola. Supervizija. Pa da. Mislim, ja sam inače tehnolog, ali ukoliko je potrebno, tu sam da pomognem i... Dobro, vi ste se... Zajedničkim snagama se borimo, eto tako. Dobro ste ukomponovali zanimanja. Suprug nekad isvenirao, rekao ste nikad nije isvenirao. Nikad. To je njegovo zanimanje, još nije došlo da izražaje. Pa možda će doći. Pa ste, to je unosno zanimanje. Jeste. Ali ne možemo da postignemo na sve strane. Ja kažem, imaju
ljudi koji to rade i neću mojim drugarima koji rade to da im uzela jeste. Ne bi voleo ni da oni se počnu sa ćurkama baviti tako da. Evo, ovo je u stvari ono zbog čega ste došli tamo, smo malo se upoznali i probali ste malo nekih naših proizvoda, a sad ćete u stvari da vidite šta mi radimo i kako mi to radimo. Na prvi pogled, delo je da se bavite povrtarstvom ili ne znam, proizvodnjom rasada, pečuraka, čega imate plastenike, u stvari da. Vi gajite ćurke i bavite se živinarstvom. Kako su uopšte, gdje ste vidjeli to prvi put ćurke u plasteniku? Pa malo po internetu, malo tamo, malo kod nekih naših prijatelja. Imaju ljudi koji se bave ali uzgojom pilića, ne ćuraka. Uh-huh. I, mi smo malo to unapredili, malo smo doterali te objekte. Tako je, tako je. Pošto su ćurke, kao što i sami znate, veoma specifične i teške za odgoj. Uvijek ima nešto novo, uvijek nešto nas naučimo mi od njih i šta trebamo da unapredimo, kako da se ponašamo sa njima, tako da uvijek ima nešto. Koliko su one inteligentne? Mislim, često je ona uvreda kad kaže ćurko, pa, ovo ili ono, to je vjerojatno pogrešno. Što bi rekli, nije baš tako, ali ima. Ima, da. Za to uvredu. Da, ne smijemo da ih vređamo, pošto mi živimo od njih, tako da moramo da ih... Kažemo, u ovom momentu, Rašo, koliko je veliko jato? Koliko si počeo ćuraka? Ili ćurki? No, ne znam, davno je to bilo sa nekih možda 5-10 komada. Svega, da, to je bilo baš davno, pre nekih 15 možda i više godina. Pa sad, evo, vidjet ćete malo i proširimo moje kapacitete. Sve zavisi šta će ova godina i kakva će biti. Da li, pošto je nestabilna cena i hrane, tržište, jeste, sve to diktira. Ali tu trenutno negdje oko 4-5 hiljada komada smo... godišnje. To je peletirana podloga za tako je, to je prostirka, hoću reći. Tako je. To je peletirana prostirka za ćurke unutra, to je za pod. Vidjet ćete sve unutra sada kad uđemo šta je. Samo još moramo prethodno da se postoje kod vas. Čula sam u jednoj emisiji kao Space Shuttle. A nije baš tako, ali trudimo se da bude. Obezbedili ste im hotel sa 5 zvezdica, mi moramo, pošto smo nekoliko puta zakazivali, pa je Radomir bio povređen. Znači, je se oporavio Raša? Jeste, hvala Bogu. Sad je sve na njemu uglavnom, ali... Evo, dobro, sad je dobro, ide, bit će bolje. S druge strane, izašao, kažeš nož. Da, s ove strane. Kako ti je palo sve to? Jesu ta tvoja zaduženja bila... Pa onda je, Boga mi, onda je bilo posla. Onda smo se ja i svekrova, da kažem, menjale. Ja sam ustala i u 5 ujutru pre posla, da dođem da obiđem, posle idem na posao, pa dođe ona. A sad kad je opet u punoj formi, onda je lakše. Kako gdje radiš? Radim jedne hladnjače jabuka. Ako naš uspješan uzgoj zavisi naravno od smeštaja, da li je ovo poluintenzivan ili intenzivan kuriozitet je svakako činjenica da su u plasteniku. Koje su prednosti ovog tipa smeštaja, da kažemo, na ovaj način? Pa prednosti, brza izgradnja ovakvog objekta. Ovo je inače intenzivan to, znači nema ispusta, one su zatvorene u objektu od prvog dana, sad su već mjesec dana i... Vidite i sami kako napreduju. Što se tiče prednosti, ovo je dobra izolacija i kažem, brzo se objekat izgradi i ima tu neku dobru energetsku efikasnost. Te sad je trenutno tu negdje 24 stepena, napolju je nekih 5-6 stepeni. Tokom leta održavamo tu neku temperaturu 18-19 stepeni. Imamo napolju hlađenje i sad će, vidjet ćete to kasnije. Tako je. Znači, varira ta temperatura zavisno se od njihovog doba. Ovi ćurići su stari trenutno mjesec dana, znači 4 nedelje su sada napunili.
i još nekih prilike nedelju dana i onda ih puštamo u ceo objekat. Imaćete prilike da vidite kako to izgleda u celom objektu i tamo su velike ćurke. Koliko inače veliki ovaj objekat? Pa ovaj objekat je 120 kvadrata, on je sada negde na nešto malo više od trećine objekta, njih sada tu ima 600 komada. Dobro, da kažemo, jako je bitna ta higijena, vidimo da ovde sve to na zavidnom nivou, čistoća, hranilica, pojilica. Tako je, tako je. Pa to je jedan od, da ne kažem, ključnih faktora, kao i kod čoveka, ako živi u urednim i u higijenskim uslovima, da je čisto i uredno, normalno da će biti i on zdrav, tako je, tako i kod životinje. Znači, mora se dosta pažnje, pogotovo kod ćuraka, pošto su one dosta i osjetljive, mora se baš dosta računa voditi o samoj higijeni. Ovi ćurići su i o tom najosjetljivijem periodu do mesec dana, je li tako? Šta je bobanje? A bobanje je kad one prelaze iz te kritične faze u neku zreliju i kad stasaju već, što bi rekli, onako. Tako je. Znači, to je taj kritičan period što u narodu zove. Ima tu raznih ljudi. Evo da kažemo za prostirkum, videli smo, to je agropelet? Tako je, to je agropelet, žitni pelet. Izuzetna moć upijanja vlage i znači, jako, jako dobro se pokazuje. Jeste skup, ali je... Nožice su im suve. Tako je. I ti si im ovde obezbedio Rašu muziku i neku radio stanicu slušaju. Da, raste uz muziku upravo iz tih nekih, da ne kažem, stresnih razloga. Oni imaju ovako osjećaj da non stop neko tu prisutan, čuju glasove i onda jednostavno kad ulazite kod njih nema onoga momenta da se oni poplaše, da skoče, da ovo, da ono. Jednostavno su nekako, da ne kažem, rasterećeni. To je Budbik 6 rasa, tovna rasa. Tako da s tom rasom radimo dugi već niz godina. Zadovoljni smo, pojavila se sad i još nekih novih par rasa, premium neka rasa je sada aktuelna, a da je teško nabaviti jednodnevne ćure kod nas u Srbiji. Znamo tu priču da se na londonskoj berzi određivala cena ćuretine prema ceni ćurke u Jagodini. Jeste. Je li to zaista tačno ili to mit ili legenda? Pa ja ne pamtim ta vremena, relativno sam mlad da bi to pamtio, ali pričaju, tako je, pričaju ljudi i verovatno je to istina. Da, bila je Jagodina poznata po ćurkama, nažalost. Toga je sve manje, ne u Jagodini, nego u cijeloj Srbiji. To je dosta skupo meso za naše uslove. Ima ljudi koji to mogu da priušte i koji žele i dalje da kupe kvalitetno, sveže, domaće pre svega. I eto, mi tu negde nalazimo svoje tržište. Tako je. Ali sve veći problem uvoznog mesa, niske cene tog uvoznog mesa i borimo se. Ovo je to koji traje 5 meseci, nije lagan, treba vremena da se 5 meseci se trave. Tako je. Treba vremena dok se dođe do nekih prvih, do neke prve zarade. Ćurka mnogo hrane pojede, osjetljivo je, u samom startu je skupa. Država ne prepoznaje te neke posticaje kod živine, kod živinara. U kontaktu sam i sa dobavljačima i što se tiče fabrika stočne hrane, znači imamo te neke podatke, ne tačne, ali je nažalost sve manje i manje ljudi koji se opredeljuju ne za ćurke, nego generalno za živinu. 15 kg ćurka, koju vrednost? Trenutna neka cena je između 4 i 5 eura kilogram svežeg mesa. Do koje težine ih vi tovite? Tovimo dok ih ne prodamo. Da prokomentariš ovaj sistem hlađenja, je li tako? Da. Pitanje hlađenja. Da. Pa to je sistem koji nam leti omogućava, to je ćurkama bolje uslove. Ono je, ide voda kroz njega, ventilatori ubacuju unutra da svež vazduh, osvežen i tako se rasladi. Koji materijal? Malo čas bi reći, Ivana, da je u pitanju karton? Jeste. Kako je moguće voda da prolazi kroz? Pa eto, to je nešto savremenije, tako da ima sad čak veće plastike, jeste, ima sad veće plastike što se radi i ima non stop se nešto novo pojavljuje, ali je i... Čini mi se da sam nešto slično videla u plastenicima, nekim rasadnicima koji imaju isto savremen sistem za hlađenje biljaka. Ra
baš u ovom drugom plasteniku od 120 kvadrata su ćurke od 5 meseci, je li tako? Tako je. Ovo su ćurke 5 meseci, pa skoro 5 meseci starosti i one su sad tu otprilike već dostigle tu svoju zrelost. Koju težinu? Tako. Pa ćurke su oko 10 kg trenutno, ćurani imaju nekih 14-15 kg, ovo su oni još nisu dostigli tu svoju punu kilažu. Njima treba još nekih pola meseca, mjesec dana da bi to dostigli. Da prokomentarišemo uslove u kojima se one nalaze. Ovdje je obezbiljen stvarno jedan efikasan sistem za ventilaciju. Kako si sve to organizovao i udesio? To je ona automatika što smo vidjeli u onom objektu. Ovo je isti takav objekt, tako reći blizanci, samo ovdje taj pun kapacitet i tamo će biti samo dok se otvori sve. Ali ovdje sad vidite kako to sve funkcioniše, znači kompletna ta linija hranjenja, pojenja, ventilacije i svega. Kažu, nisu biljojedi, već svašta jedi, jel' tako? Pa, ovdje se zna šta jedu. Ovdje se zna šta jedu, ali je ćurka veoma, mogu tako reći, agresivna životinja. One, ukoliko nemaju hrane, potuku se, bukvalno ono što bi rekli, do smrti i onda... Dobro kažu da su svašta jedi, ali... Postoji i kanibalizam među njima ako nema hrane, jel' tako? Da, i to ogroman kanibalizam, tako da mora se biti prisutan svaki dan kod njih. Znači moraju non-stop da imaju ispred sebe hranu, čistu vodu, da bi to bio uspješno. Na svakih mjesec dana oni dobijaju drugu hranu, odnosno hranu sa manje proteina. U ta neke prve četiri nedelje ili u prvih mjesec dana je najveći izvor proteina, 28% proteina. Poslije to smanjuje do kraja tova na svakih mjesec dana po 4% manje proteina. Nisu samo proteini bitni, tu su bitni i vitamini i aminokiseline i u toj prvoj hrani, takozvanoj ćureća jedinica i koksidiostatici, znači lekovi, da bi ona stvorila svoj imunitet i da bi sada izgledala ovako kao što izgleda. Njima ne treba davati brašnastu hranu, je li tako? Ne, njima je najbolje davati peletiranu hranu. Sad ima i tu raznih, neko daje isključivo brašnastu. Nama se peletirana hrana pokazala kao dobra. Imamo taj sistem hranjenja automatski, tako da je što se tiče prosipanja hrane, to je svedeno na minimum. Neko ko nema ovakav sistem hranjenja, poželjno je čak da ima tu peletiranu hranu. Jer ćurka, vidite i sami kako šeta, pomera se i ona dosta toga prospe. Sad je imao kolega priliku da snima kako se dva ćurana tuku za prevlast u tom jatku. I dešava se. Dešava se. Kažem, to se primeti kad ode određena količina ćurana i onda ovi što ostanu gledaju koji će ponovo da bude Znači mora biti jedan predvodnik? Mora da bude jedan koji se pita za sve. Znači sprema si treći, bit će iste veličine, ali da? Iste veličine, malo je nešto poboljšeno što se tiče izolacije, što se tiče folije, malo kvalitetnija folija, tu smo uložili još malo dodatnih sredstava u to. Zbog čega? Zbog da bi im bilo toplije, ali da? Pa da bi im bilo toplije i da bi bilo dugotrajnije, tako da malo smo ga još unapredili. Sad je u fazi da vidimo da li će država davati neke subvencije za opremanje ovakvih objekata, da... Što se tiče živine i čuraka, generalno, tu je jako, jako malo... Nije baš regulisano. Pa zato što onda... nema mnogo živinarstva tog tipa, ali pa da? Pa nema mnogo živinarstva, bilo bi bolje i državi i nama kad bi malo država tu nešto prepoznala kod nas živinara, kad bi nas malo postakla, ali sad ako mi uzmemo u proseku da jedno pile u jednodnevno košta oko 50-60 dinara, nekad manje, nekad više, a čure jedno košta od 2,5 do 3 evra, već u samom startu je cena mnogo više treba prostora za ćurke nego za piliće, zato što pilića, ne znam, ne baratam tim podatkom, mislim da ide oko 15 pilića na kvadrat, dok ćuraka ide svega 4. Mnogo veća količina hrane, mnogo duži tov, sve... A i konzumiraju se pilići više u našem tržištu. Vaše tržište je mnogo skučenije. Skučenije iz razloga zato što je ćurka skuplja, jeste i kvalitetnije meso, ali nažalost tako nam je situacija kakva da ne može svako baš da se priušti ćureće meso.
Evo, mogli smo da završimo priču i u Malom Beogradu, ali ipak smo završili priču na 5 km ovde, pored Zobatinskog jezera, prelepog smo prošli i došli u Pukni Zoro, jedan restoran koji plasira ćuretinu svojim gostima. Ali da kažemo, pre nego što damo reč i domaćinima, odnosno Goranu iz restorana, u čemu je, koje su prednosti, nutritivne prednosti ćurećeg mesa? I preporučuje se ovaj nutricionistam kad je reč o dijetetskoj ishrani za mnoge. Da, mi nekada u šali znamo tako da kažemo da ovaj podmićujemo lekare da ovaj forsiraju ćureće mesa. Nije tako, ovaj onaj ko nije probao ne zna stvarno ovaj o čemu se radi. Ima visok sadržaj proteina, aminokiselina, vitamina koji su potrebni za B. Tako je, za normalno funkcionisanje organizma, ovaj tako da mi je stvarno toplo preporučujemo. Ajde, sad smo malo onako, ovaj, pošto to radimo, pa ljudi misle da forsiramo, ali stvarno je vrlo kvalitetno i ukusno meso. Koliko je ovo što je zastupljeno? Koliko ga gosti naručuju? Znamo, ovde je blizu Karađorđeva, ovde je neprikosnovena Karađorđeva šnicu, ali... Ovako, uglavnom, Vojvodina je podeljio gde se forsira svinjsko meso, ali polako kako kuhije dišu, kako se menjaju vremena, tako dolazi vreme i ćuretine, kako i piletine. I ko naručuje danas ćuretinu? Uglavnom, stariji. Stariji su, stariji ljudi. Koji imaju boljke? Naravno, oni se više čuvaju i oni, oni žele što duži život. Mi mladi, retko kad smo i razmišljali, ali sad počinjemo da razmišljamo. Restoran Pukni Zoro nudi tri vrste ćuretine. Ćuretinu Monsignor, ona je sa šunkom i sirom. Peče se natur meso, stavlja se šunka i sir od gore, zapeče se na roštilju. Imamo sa gorgonzolom i sa, u sosu od pečuraka. Znači, koliko je specijaliteta od ćuretine? Tri. Evo, tu je ovaj, lepa saradnja, jel tako? Ovaj, tu su vaši poslovni partneri. Gde još plasirate? Ovo je jedini restoran sa kojim sarađujete na teritoriji vaše opštine? Da, što se tiče Bačke Topole, ovo je jedini restoran. Ovaj, a plasiram uglavnom u Novi Sad i u Beograd. Tamo se može naći ovaj, naša ćuretina u mesarama ili na pijaci ili u nekim restoranima. Imate ovdje i strane investitore, znam i Arapi su ovdje došli kod vas i ne znam, Kinezi su vam gosti. Što oni naručuju? Da li oni... Uglavnom, Kinezi se baziraju na piletinu. Uglavnom se baziraju na piletinu, a isto tako i Arapi uglavnom jedu pileće meso. E pa dobro, razmišljate malo i o piletini ili se zadržavate sad na... Samo ćuretina, ne menjamo. Moramo mi njih da pridobijemo, ne oni nas. Pa istrajali smo u tome već dugi niz godina, teška je godina bila prošla, ova nadamo se da će biti bolja, ali nadamo se da ćemo istrajati. Mnogo hvala Rašo na ovaj današnjem gostoprinstvu. Hvala i vama. I na ovoj ćuretini moramo probamo kakva je ova ćuretina. Samo izvolite. Vaša sa sosom od višanja. E pa, živeli! Živeli! Da kažem, imate divno lager pivo Pukni Zoro. Da, Pukni Zoro, ječan hmelj, kvasa, voda, najkvalitetnije uvozne sirovine, proizvodnja piva i u Odžacima, to je nešto što predstavlja... Isto domaće? Da, domaće, isto nešto što predstavlja... Ovde je sve domaće. Kupujemo domaće. Kupujemo domaće. Uzdravlje. Uzdravlje, živeli.